profesor dr. Dragan Radovanović. Profesore, kako da vas predstavim? Vi ste predsednik Crvenog krsta Srbije već 20 godina, profesor ste na medicinskom fakultetu, hirurg radite u bolnici dr. Dragiša Mišović, veliki ste humanista, predsednik ste medicinske komisije Olimpijskog komiteta Srbije, Košarkaškog saveza Srbije, dakle, zaista bogata biografija. Pa jeste bogata biografija, ali to se sve nekako uklapa sa tim nekim mojim osnovnim zanimanjem, odnosno mojim životnim opredeljenjem i poslom, to je hirurgija. I onda hirurgija je u stvari stožer na koje se tokom mog života su se sve ove ostale, to su sve moje volonterske, naravno, aktivnosti kupile jedna na drugu. Osnovno i naravno opredeljenje i ono što meni okupira, evo, ceo moj život, da ne kažem profesionalni, nego život, to je hirurgija, jer to je nekako najzahtevnija medicinska grana. Potrebna je velika ljubav, zato što samo sa velikom ljubavi vi možete da izdržite sva ta odricanja i psihičke i fizičke napore koje imate sa hirurgijom. Evo da kažemo, rođeni ste u Beogradu, otac vam je takođe bio lekar, majka profesor književnosti. Profesore, vi ste bili jedan od najboljih studenata na medicinskom fakultetu. Imali ste prosek 9,75, a završili ste za manje od 5 godina. Za nešto manje, tačno od 5 godina, 4 godine i 11 meseci. Pa nekako... A jeste vi ubrzano... Nisam, nego jednostavno fakultet je počeo 1. oktobra, prvi semestar, a ja sam diplomirao poslednje godine, pete godine, u septembru mesecu, znači za manje od 5 godina. Jer tad ja sam učio po tom takozvanom blok sistemu, gde smo mi, fakultet sam učio po blok sistemu, da smo u jednom semestru imali 3 do 4 ispita koje smo morali da položimo u tom semestru i onda da pređemo u drugi semestar. Tako da sam zaista učio vredno, nisam išao tada, sećam se, 5 godina fakulteta, ni na jedan odmor, ni na jedno zimovanje, ni na jedno letovanje, jer kad dođe vreme za letnji i zimski raspust, mi smo onda polagali ispite i jednostavno nije bilo vremena za to, ali to učenje na fakultetu i sticanje tog znanja, ta osnova, ta baza je veoma važna i to posle u životu mnogo profesionalno pomogne. Vi ste najmlađi profesor u istoriji na katedri za... Hirurgije. Jeste, ja sam postao docent sa svoje 34 godine i kasnije profesor sam postao u 39. i 40. godini na fakultetu i to je na istoriji katedre. Bio sam tada kada sam postao, a mislim i posle, najmlađi profesor u istoriji ili docent u istoriji. Jednostavno, ja sam rano doktorirao i magistrirao. Doktorirao sam u 32. godini, prethodno sam doktorirao, odnosno magistrirao. Bio sam inače za staž i za moje magistarske i doktorske studije stipendiste Srpske akademije nauka i umetnosti. Tada u to doba se davala stipendija odličnim studentima za te poslediplomske studije, tako da sam ja nekako to na vreme i brzo završio. Moja magistarska teza je jedna od prvih radova u bivšoj Jugoslaviji koja se bavila Campylobacterom pylori, sadašnjim Helicobacterom pylori, tako da eto i to je nešto bilo novo. Vi ste predsednik Crvenog krsta Srbije već skoro ili više od 20 godina. 20 godina, da. Crveni krst Srbije je osnovan 1876. godine. Dakle, vi ste predsednik jedne od najstarijih organizacija u Srbiji. Pa jeste. Crveni krst Srbije je osnovan 1876. godine i on je među prvih 15 društava Crvenog krsta osnovan uopšte u svetu. Jedna od najstarijih organizacija Crvenog krsta u svetu. I ono što je interesantno, da je Crveni krst Srbije jedna od retkih svetskih organizacija koja funkcioniše i radi neprekinuto, evo već koliko, više od 140 godina. 47 godina, 148, uskoro ćemo imati tu neku 150. godišnjicu.
I zaista Crveni krst je jedna od najstarijih organizacija u Srbiji i organizacija koja zaista sve vreme ima kontinuiranu podršku naših građana, našeg naroda i po svim anketama koje su rađene mnogo godina unazad i u našem vremenu, Crveni krst je, kada se rade ankete kome građani veruju i koga poštuju, Crveni krst se visoko u tim anketama uvek nalazi kao organizacija kojoj narod veoma mnogo veruje i koju poštuje. 1885. godine, ja mislim da je bio srpsko-bugarski rat, jeste. Crveni krst Srbije izdestovao od kralja Milana da mogu da prođu vozila Crvenog krsta i tako, da bi pomogli tadašnjem neprijatelju Srbije. Tako je, to je jedinstveni primer poštovanja ženevskih konvencija u istoriji ratovanja. I to se u velikom broju knjiga navodi kao jedan svetao primer. Naime, u tom srpsko-bugarskom ratu, to je bila zima, Dunav je bio zaleđen i nikako rečnim putem nije mogla da se doturi pomoć koju je Zapadna Evropa preko Međunarodnog komiteta Crvenog krsta slala bugarskom narodu. Nije postojao drugi način da se prebaci ta pomoć za narod, nego jednostavno kopnenim putem preko Srbije. I onda je Srbija, odnosno Crveni krst Kraljevine Srbije, zahtevao, odnosno molio je kralja Milana da dozvoli prelaz te humanitarne pomoći i kralj Milan se naravno saglasio i ne samo da je dozvoljen prelaz, nego su određene stvari iz srpskih vojnih magacina, određene potrepštine za bugarski narod pridodate u taj konvoj i poslate u Bugarsku. Da. Crveni krst danas, koliko članova, koje akcije sprovodite? Pa, Crveni krst Srbije ima oko 70.000 volontera. To je nacionalno društvo, jedno od nacionalnih evropskih društava koja shodno broju zaposlenih, to je nekih 700 ukupno profesionalno zaposlenih, u Crvenom krstu ima najveći broj volontera. Što se tiče članova Crvenog krsta, otprilike između 150 i 170.000 imamo članova godišnje koji plaćaju članarinu i koji na taj način podržavaju Crveni krst. Crveni krst ima 182 organizacije u Srbiji, pokriva čitavu teritoriju Srbije, uključujući i Kosovo i Metohiju, gde imamo 21 opštinsku organizaciju koje uspešno funkcionišu. Nama je država poverila određene humanitarne aktivnosti koje radimo u njeno ime, kao što su dobrovoljno davalaštvo krvi, kao što je obuka stanovništva prvoj pomoći, kao što je delovanje u nesrećama. Sećamo se poplava 2014. koliko je operaciju tu imao Crveni krst. Zatim imamo socijalnu aktivnost koja je veoma velika u 75 sredina u Srbiji. Vodimo program narodnih kuhinja gde imamo negde oko 33.000 korisnika. Godišnje pripremimo preko 9 miliona obroka hrane. Tako da, zdravstveno preventivni program i veliki broj programa koje je naravno Crveni krst radi, ali ono što je nama najvažnije, to je da održimo tu volontersku bazu i da je proširimo. I mi smo i u poslednjih ovih 20 godina zaista značajno proširili volontersku bazu Crvenog krsta u Srbiji i zadržavamo stare članove i dobijemo nove članove. I po broju volontera u stvari možete najbolje da merite kvalitet rada jednog Crvenog krsta. Ako vam broj volontera stalno raste, znači da su vaše aktivnosti prepoznate i naravno da se cene. Samo da spomenem na kraju da smo imali zaista i veliku aktivnost u vreme korone sa velikim brojem građana u Srbiji koje smo pomogli. Znači, to je preko 1.500.000 građana. Znači, veoma velika aktivnost koja je trajala čitavo vreme ove dosad nesretnute pandemije. Vi radite u bolnici Dragiša Mišović od prvog dana, od 84. godine. Tu sam prvo bio na stažu, pa sam onda volontirao
I na početku svoje karijere jedno kraće vreme sam radio dole u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje, tada je ono bio deo naše bolnice i posle sam se vratio ovde na abdominalnu hirurgiju, tada sam sve vreme ovde. Profesore, na kojim temama ste magistrirali i doktorirali? Magistarska teza je bio Campylobacter pylori, a doktorska teza su bili faktori rizika za nastanak krvarenja iz peptičkog ulkusa. Tako da, eto, to je bio neki moj, da kažem, prvi naučni radovi koji su se time bavili i u suštini to je vezano za moju digestivnu hirurgiju i za gastroenterologiju uopšte kojom se, evo, ja kroz hirurgiju bavim sve ove godine. I uvek sam se trudio da donesem nove diagnostičke procedure, nove hiruške procedure u bolnicu i eto, ako pođem hronološki... Ureaza test. To je bila jedna od teza. Pa, tad je to počelo da se uvozi. Sad da ne budem neskroman da li sam ja uveo, ali to je jedan od prvih radova uopšte koje govorio o vrednosti ureaza testa, njegove senzitivnosti, selektivnosti i tako dalje. Kažem, 97. godine kada sam se vratio iz usavršavanja iz Nemačke, iz Minhena, iz jedne od najpoznatijih hiruških klinika, Rex de Rieser, gde je bio šef hirurgije, čuveni profesor Zivert, čovek koji je značajno u svetu unapredio hirurgiju jednjaka i želuca. Počeli smo ovde da radimo te ekstenzivne operacije želuca sa skidanjem velikog broja limfnih žlijezda. Znači, to je bio početak jedne velike i uspešne hirurgije. Tada smo posle toga na kliniku i uveli i uopšte te operacije ekstenzivnih limfadenektomija kod maligniteta, ne samo želuca, već i debelog creva. Kasnije smo ovde uveli, i to je među jedna od prvih uopšte metoda kada je primenjena radiofrekventna ablacija tumora na jetri. Tu sam bio prvo na obuci za to u Italiji, u Milanu, pa smo to 2004. počeli, prvi smo to uveli u praksu. Zatim 2007. sam bio na školovanju u Japanu, na Tokiju univerzitetu za hirurgiju jetre i od tada su uvedene ekstenzivne operacije jetre na našoj klinici. Posle toga sam bio na Cleveland klinici za naprednu laparoskopsku hirurgiju i posle toga je uvedena napredna laparoskopska hirurgija na našoj klinici. Osnovan je centar ovde. Centar za laparoskopsku hirurgiju. Nije osnovan, on je u osnivanju, uvek ima neke administrativne prepreke oko toga, ali mislim, praktično mi smo bolnica koja je poznata po laparoskopskoj hirurgiji i zaista mogu sa ponosom da kažem da sam ja bio jedan od inicijatora i osnivača nastave za subspecijalizacije za laparoskopsku hirurgiju na našem fakultetu, koja evo već upisuje četvrtu generaciju studenata. Vodim tu nastavu i tu ne samo da su hirurzi, već su i ginekolozi, urolozi i deči i hirurzi. I mislim, ja sam se uvek trudio da nekako modernizujem i da se hirurgija, naša hirurgija, prati svetske tokove. I mi govorimo da je sada mnogo pričamo o vrednostima i prednosti laparoskopskih hirurgija. Većina laparoskopskih operacija iz napredne hirurgije, tu mislim na hirurgiju debelog creva, hirurgiju želuca, hirurgiju gušterače, hirurgiju jetre laparoskopsku, hirurgiju nadbubrega, slezine i tako dalje. Sve te operacije su urađene početkom 90. godina. Ali naš zadatak je da modernizujemo hirurgiju Srbije i da laparoskopske operacije raširimo po Srbiji i to i radimo i kroz fakultet i kroz ovaj bolnički rad, kroz workshopove koje organizujemo. Ja sam organizovao pre 3 godine jedan veliki sastanak u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti sa generalnom temom laparoskopska hirurgija u Srbiji danas. I zaista mogu sa ponosom da kažem da širimo laparoskopsku hirurgiju po Srbiji, jer veoma je važno ne samo da vi i vaš tim uradite veliki broj laparoskopskih operacija,
nego da svi pacijenti u Srbiji, svi građani Srbije imaju pravo da budu operisani na taj način. Naravno, ne može to da radi jedna, dve, tri, pet ustanova, nego treba da raširite da sve ustanove u Srbiji rade određeni nivo koji je za njih primeren laparoskopske hirurgije. I eto, to je neki moj sad glavni cilj i zadatak kojim se bavim, osim što svakodnevno imam specijalizante i subspecijalizante iz laparoskopske hirurgije i mogu da vide veliki dijapazon laparoskopskih operacija. Vi ste predsednik medicinske komisije Olimpijskog komiteta Srbije. Bili ste i na prošloj olimpijadi. Na koliko ste olimpijade bili? Pa evo, 2004. 8. 12. 16. i 21. Eto. Da, pet olimpijada. Pet letnjih olimpijada, da bome. I jedna zimska u Sočiju. Svedoci smo, naročito i u fudbalu, da je bilo nekoliko smrtnih slučajeva na terenu, zastoj rada srca i tako dalje. Šta vi kao lekar uopšte mislite o današnjem sportu? To su strahoviti fizički napori. Jedna od mojih uvek obaveznih i početnih rečenica na svim tim predavanjima je da je bavljanje fizičkom aktivnošću i bavljanje sportom zdravo, ali bavljanje vrhunskim sportom nije zdravo. I za to ima više objašnjenja, ali jedno od objašnjenja koje je nekako u bazi svih tih jeste da veliki fizički napor kroz čitav niz metaboličkih procesa smanjuje imune sposobnosti vrhunskog sportista. Najviše kroz taj fenomen metaboličkog zamora. I to smanjenje imunih kompetencija vam se najbolje ogleda što sportisti vrlo često imaju neke kijavice. A svi mislimo, jao, sportista je zdrav, jak, otporan, on ne može to nikada da dobije, a vrlo često oni dobiju banalne ove respiratorne infekcije, upravo zbog tog stalnog lelujanja njihovog imunog sistema zbog tog napora. I oni veliki broj bolesti mogu da dobiju. I glavna stvar koja je tu, to je taj sindrom zamora, sindrom pretreniranosti, odnosno overuse sindrom, koji može da se očituje u nekoliko aspekata. Jedan aspekt su spontani prelomi kostiju, stres frakture, spontane pucanje mišića, spontane rupture mišića i kroz različite bolesti. I ono što je najvažnije u sportu, ali ne znam koliko je to kompatibilno sa prenatrpanim kalendarom takmičenja vrhunskih sportista, je koliko god je potrebno da sportistu zamorite da bi mu podigli kondicione parametre, isto toliko je važno i da ga odmorite. Bez odmora sportiste, sa stalnim hroničnim naporom koji se ne zaboravlja, on se gomila, naša ćelija pamti svoj zamor i u njoj se gomila taj metabolički negativan efekat zamora i onda dođe do jednog trenutka kada kreću različite ozbiljne komplikacije. I zato je to važno da sportistu uvek moramo da odmorimo isto toliko koliko i da ga zamorimo. Ne smemo da ga preopterećujemo zamorom jer neizlečeni, umorni, nedovoljno oporavljeni sportista ne može da da svoje vrhunsko postignuće. Evo samo najkraće da kažem, glavni simptom sindroma pretreniranosti je nesanica kod sportista i gubitak na težini. I onda sad vam je jasno šta sve može da bude posledica. Profesore, da vas pitam i o korišćenju raznih preparata, te doping komisije koje određuju šta može da se koristi, šta ne. Kakva su vaše iskustva kao čoveka koji je bio na pet olimpijada? Pa znate kako, sport, glavna definicija borbe protiv dopinga, to je borba za zaštitu zdravlja sportista i etike u sportu. Ja pamtim na olimpijskim igrama 2004. godine u Atini je pravila Svetska antidoping agencija jednu anketu. I bilo je, postavili su pitanje sportistima u olimpijskom selu, tamo u restoranu za ručavanje,
postavili su pitanje, jedno od pitanja je bila je čitava serija pitanja, neko istraživanje, da li bi vi uzeli doping sredstvo da znate da je zabranjeno ako vam ono garantuje olimpijsku medalju i znate da će vam oštetiti zdravlje. Ogroman broj sportista. Ogroman. Preko 80% je rekao da. I sama ta doping kontrola je u suštini u korist sportiste. Da zaštiti njegovo zdravlje. Da zaštiti njegovo zdravlje od njegove prevelike želje za sportskim uspehom na neki način koji može njemu ozbiljno da ugrozi zdravlje. I što se tiče tih, treba razlikovati doping sredstva i sredstva dozvoljenja, sredstva koja su dodatak praktično ishrani, vitamini, minerali, aminokiseline, koje u stvari zamenjuju sve ono što sportista u vrhunskom naporu potroši, a što ne može da nadoknadi svakodnevnom ishranom. To je ta takozvana suplementacija. I to su krajnje dozvoljena sredstva. Naravno, sva ona sredstva koja su zabranjena, to je nedozvoljeno u sportu i veliki deo njih, ako ne i sva, štetno utiču na zdravlje. Ali kad smo već kod toga, rađen je veliki broj studija. Pošto masa od ovih suplemenata ima u svom nekom indikacionom području da je ona dobra za oporavak sportiste posle zamora. U eksperimentima i velikom broju studija, jedini postupak, jedini lek, odnosno jedini suplement koji je dokazano pomaže i unapređuje oporavak sportiste je san. Ništa od ovih sredstava koje se daju ne ubrzava oporavak. Samo san. Ne zamerite ako kažem da je vaša supruga lekar i ona ima veze sa sportom. Koliko sam pročitao, ona je član neke komisije za podvodne sportove. Međunarodne federacije za spasilaštvo na vodama, da. Da. Jeste, pa moja žena, da, ona je u stvari jedan od značajnih razloga za, da kažem, eto, taj moj širok dijapazon bavljenja, jer najveći deo mog vremena okupira hirurgija, onda u slobodno vreme, a to su uglavnom vikendi, odmori, letovanja i zimovanja, ja provodim sa sportistima, a ne sa suprugom, i ona je zaslužna, ta njena u stvari podrška, bezrezervna podrška mi je pomogla da sve ovo uradim što sam uradio, o čemu mi danas govorimo. Inače, jeste, ona je taj čovek koji je značajno modernizovala medicinu sporta u Srbiji, ali sport je njena velika ljubav, ona je instruktor skijanja i ronilac. I ona je žena koja zaista voli sport i sportu pomaže sa te neke naučne strane. Ona je inače sada i šef katedre na Institutu za fiziologiju Medicinskog fakulteta u Beogradu i šef je katedre posle diplomskih studija i specijalizacije iz medicine sporta. I eto, mi tako nekako porodično pomažemo sport, voleći ga i darajući mu neke nove aspekte kroz medicinu sporta. Evo, profesore, na kraju da kažemo da ste i dobili orden pretprošle godine, veliki orden. A dobio sam olimpijsko srce, da, nagradu iz olimpijskog komiteta. Jeste, pa to mi je jedno od... Ali i državne... A dobio sam ranije, da, i orden je od države za razne moje profesionalne zasluge, ali taj nekako poslednje priznanje koje sam dobio... Olimpijsko srce, to je zaista jedan divan događaj, jer ovi moji prijatelji iz Olimpijskog komiteta, prvo, to je jedna divna organizacija u kojoj su divni ljudi koji su, počevši tu od predsednika Bože Maljkovića, Đorđe Višatskog, generalnog sekretara, Damira Štajnera, Mikija Fukude, svih tih mojih prijatelja, da ih sad ne nabrajam, predivnih ljudi koji se nalaze u tom Olimpijskom komitetu. I oni su napravili jednu čitavu
čitavu situaciju da ja ne znam do samog dodele priznanja da ću ja to dobiti. I oni su pokupili i silne potpise, ja imam to uramljeno, da, taj ogroman broj potpisa, i onda na kraju kad su prozvali, ja sam bio u čudu, nisam znao da sam ja to dobio. Priznanje će uručiti generalni sekretar Olimpijskog komiteta Srbije, Đorđe Višacki. Koji su stajali tu prisutni na toj dodeli, to je bilo za vreme dodele priznanja sportiste godine, veliki onaj atrijum Skupštine Srbije, koji su stajali nekoliko minuta i meni aplaudirali, u stvari mi pokazalo da sve ovo što sam u životu radio je zaista imalo smisla kada ste vi uspeli svojim radom da zaslužite poštovanje i toliku pozitivnu emociju ljudi oko vas. I onda zaista možete da kažete, sada kada polako svodite račune, da ste ispunili svoj životni cilj, pomogli ste ljudima. To je suština nečijeg života, da pomognete, a ne da odmognete. Imam još jednu stvar koju moram da završim, to je knjiga iz laparoskopske hirurgije, udžbenik, i onda mogu da kažem, ja sam to sve zaokružio. Profesore, hvala vam na razgovor. Hvala i vama.